da igraš za srpsku reprezentaciju koja ima istoriju kako ima, je velika i odgovornost i zadovoljstvo. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, zahvalnost pre svega Mercurix tipu, Gigatronu, zahvalnost i novom gostu i naravno značajno bi nam bilo ako biste zapratili ovaj YouTube kanal zbog nekih narednih poduhvata, pokušaja i tako dalje. Gost Aleksej Pokuševski, NBA igrač, pre svega košarkaš, reprezentativac, ali Aleksej, znaš šta mi je palo na pamet danas kad sam dolazio? Kad si shvatio da su ljudi počeli stalno da te zagledaju? E, koliko si visok, koliko si težak, koliko ti je dugačka ruka i tako dalje. Pretpostavljam da je prethodni put kad nisu obraćali pažnju na tebe bilo kad si prohodao. Pa bukvalno to se dešavalo, ono, i kad sam imao 13-14 godina, spram mojih godina ja sam bio dosta visok i to se dešavalo od kad sam otišao u Grčku. Pogotovo sad u Americi se dosta dešava, iako sam NBA igrač i možda me prepoznaju oni dalje, to je ludilo. A to smetalo, zapravo tebe nekako igrači, to jest igrači, navijači i javnost, i sada čak mogu to da prebacim, čini mi se i na neki drugi deo, stalno te mere nešto, kao, e, visok je toliko i toliko, ubacio je toliko i toliko prosečno, pa, šta je da, sa utiskom? Šta je? Ume da bude malo, onako, da iznervira, pogotovo kad sam u Americi, kad pokušam da se odmorim negdje, ono, prolaze ljudi i zagledaju i stalno pitaju koliko si visok, koliko si ovo, ono. Tako da umem malo da umori, ali ono, to je najmanje što mogu da uradim, da slikam i da odgovorim na neka pitanja. Da. I sad imam ja još jedno pitanje. Jesi dobio na težini? Pokušavam, stvarno. Dobijem ono 2-3 kile, izgubim kilu. Dobijem 2-3 kile, izgubim kilu, tako da to je neko mučenje, ali pokušavam stvarno teretanom i hranom da nešto uradim tu. Da li imaš ono baš striktan raspored šta jedeš, u koje doba dana? Pa nema nešto striktno sad, ali zna se šta jedan sportista koji hoće da dobije neki laži, treba da jede i treba da radi. Dosta puta na dan da jede i dosta proteina i tako da do sada ide dobro, napredao sam malo, ali ono, imam 20 godina, tako da mi se ne žuri baš puno i neću da se preopterećujem tim. Aleksej, dakle, kada pogleda neko tvoj život, ti promenio si s 20 godina ne samo gradove, nego i države. A opet si ostao nekako, imaš kontakt blizak, naravno, sa porodicom, ali i sa prijateljima. Kako si uspeo ti u tom? Pa prvo, to je dosta veliko iskustvo da menjaš, ajde, ne samo gradove, nego i države. Nije baš lako, pogotovo kad si mlad. Prva veća promena mi je bila sa 13 godina kad sam otišao u Grčku. Da li su roditelji išli tada sa tobom? Dolazili su, oni su tada radili, tako da nisu mogli stalno da budu sa mnom, ali su se smjenjivali, koliko god su mogli da budu sa mnom su bili. Naravno, ljudi iz Olimpijakusa, to su stvarno, ono, moram da ih spomenem, da su stvarno bili tu za mene uvek i dosta su mi pomogli u tom nekom mom rastu u Grčkoj i dan danas idem tamo i osjećam se kao kod kuće, ali promjena ta, pa onda u Ameriku i pokušam stvarno da održim sve kontakte moguće u Srbiji sa drugarima. Ja imam par drugara iz škole sa kojim sam i dan danas u kontaktu i viđamo se. Ali ono, stvarno sam srećan kad god dođem nazad u Srbiju. Da li si ti uopšte znao engleski jezik sa 13 godina? Kako ti je to bilo? Kako ste komunikaciju? Pa bilo je ono šta sam igrao igrice i gledao neke filmove, to je ono što sam znao od engleskog. Grčki isto nisam znao, to sam naučio onako kroz priču i malo u školu što sam išao u Grčku tamo. Ali to je isto jedna velika škola za mene. Da naučim dva jezika ono, na nekom dobrom nivou i da mogu da ih koristim i dan danas. Da li je bila situacija tada kada si bio, mislim, 13 godina, ja kad sjetim sebe sa 13 godina, ništa nisam znao, kažem, mislim. Ono, bilo je u stvari znam, sećam se, bilo je da kad moraš da se vratiš kući. Pa to je i meni tako bilo pre nego što sam otišao u Grčku. Bilo je ono, od ujutro 10 do uveče, ono, 12 sam bio na košu i igrao s drugarima, fudbal, košarka, šta god je bilo i mama je samo vikala s terase kada se vratim za ručak i to je to. Taci, malo pre smo pričali, pre razgovora, već taci igrao basket sa tim ozbiljnim basketašima i možda sa najboljim basketašem profesionalnim u istoriji, sa Bulutom.
u Novom Sadu. Jeste, pa koliko se ja sećam, bilo je ono par puta, on je dosta stariji od mene i igrali smo onako, ja sam tad bio baš mali, igrali smo onako malo na zezanciju, on se sa mnom zezao i malo provocirao me, ali ono, baš sam srećan kad vidim da i dan danas on je sad u Americi igrao, onaj 3-3. Baš sam srećan kad vidim da i danas on uspeva u tome i da je ono, jedan od najboljih. Kad si ti primetio tu kod sebe, ajde da, strast je jedna stvar, a talenat je druga. Kad si primetio da možda može nešto, da si možda malo bolji, možda da možeš češće da pobeđuješ? Pa kada sam stvarno bio svestan da mogu nešto da uradim u košarci, je bilo 13-14 godina. Do tad je sve bilo ono kao talentovan sam, znam da mogu da igram, ali sad nisam dalje od Srbije, nisam ništa probao i nemam neko iskustvo tu, tako da je stvarno kada sam ono počeo da razmišljam o nekim ciljevima u karijeri, to je bilo negde 14 godina, 15. I tad negde ono kada igrač mlad krene sebi da daje cilje, tad negde krene i pritisak i razmišljanje puno o košarci i mislim da ne bi trebalo da bude tako i mislim da treba deca baš da se igraju košarke do nekih seniorskih dana. A da li je deo tog pritiska bio i basket sa bratom? Basket sa bratom je uvek pritisak, i tada i sada. Tako da, ono, uvek se posle toku basketa ili posle basketa pokačemo malo, zato više i ne igramo, niti se nešto puno igramo nekih igara, zato što znamo da će da se završi. Da. Tu je Ogi, došao je s tobom, pratite stalno i dolazi na treninge s tobom. Znači, ne popušta ti nikad? Nemaš stalno da mi popušta, on je stariji brat i uvek hoće da pobedi, tako da je. A da li ti to pomoglo, šta misliš? Pa mislim da mi je pomoglo, pogotovo kad sam bio mlađi, da steknem neku u sebi, pošto sam ja generalno malo onako opušteniji lik i verovatno mi je pomogao malo da shvatim da moram malo više da uradim da bi pobedio, da se onako iznerviram. Znaju i oni to da na utakmici se puno puta dešava da krenem utakmicu malo laganije i onda da mora neko da me malo udari, da me nešto probudi, da bi krenuo stvarno da igram malo bolje. I, dakle, odlaziš u Grčku i u Grčkoj tinejdžer sam, da li tad može da se razazna ko je dobronameran, ko nije, da li je tad bilo hoću se vratim kući. Sreća pa je komunikacija u ovo doba olakšana, mogu se čuješ redovno. Da, pa mislim da to zavisi od deteta, stvarno, ono, kako svako dete vidi, gleda na svet. Ja sam, ono, u tom trenutku nisam ni znao neke strance, ja sada znam njihovu kulturu, kako se oni ponašaju ili bilo šta, ali kako bi prolazilo vreme i kako sam upoznao sve više ljudi, osjećao sam se sve lagodnije sa njima i mogu sam da prepoznam ko kakve namere ima prema meni. A ljudi u Grčkoj su uglavnom dobronamerni i stvarno nisam nikad imao nekih problema ozbiljnih i zbog toga sam stvarno ono, zahvalan Bogu da sam otišao u takvu državu sa takvim ljudima da mogu i tamo da izrastem u normalnog nekog čoveka i da nastavim svoju karijeru kako treba. Da li ti je pomoglo poznanstvo, odnos sa devojkom tvojom koja je Grkinja, je li tako? Da, ona je Grkinja. Pa, u jeziku mi je dosta pomogla, pošto kada sam otišao i grčkim, mi smo i dalje bili zajedno i dan danas pričamo grčki, tako da mi je to dosta pomaže u tom delu i kad god mi nešto zatreba poslovnom delu da napišem na grčkom, ona je tu uvijek da mi pomogne, tako da to nekom delu mi dosta pomaže i ono, volim da se vratim u Grčku i da provedem, i tamo imam dosta prijatelja i da provedem vreme sa njima. E sad, leto, srećom, za NBA igrače nije kratko, ali stižeš li ti sad, na primjer, tokom ovog leta, da posjetiš i te prijatelje u Atini, da dođeš do Novi Sad i da treniraš u Beogradu i da odeš na letnju ligu? Pa ja stvarno pokušam sve moguće prijatelje i poznanike da vidim i da se malo i da popričam s njima. Naravno, desi se da ne mogu s nekim da se vidim i ja se stvarno izvinjavam ovim putem, ali ono, ima dana kada i sada kada sam došao u Srbiju prvih 10 do nedelju dana mi je stvarno ono, svuda sam i u Beogradu i u Novom Sadu i pokušam što više ljudi da vidim i da zato što znam da su, ono, da su oni tu i da me prate i volim da popričam s njima i da im dam malo pažnje, tako da uvek pokušavam to da uredim i za sada mi dobro ide. Da li je, kada gledamo sad na primjer Grčku i Ameriku, Amerika je još udaljenija, sad si tamo, sledeća sezona će biti treća. Da.
Da li je tamo bilo još nekako, ne mogu da kažem teže, ali manje ljudi s kojima si mogao da budeš blizak, jednostavno prirodno, otišao si preko okeana, ne da. Znam, nije to toliko ni blizu. Pa generalno u Americi, ono, takav život, pogotovo NBA igrači su dosta kompetentni jedni sa drugima i koliko god da je to timska igra, tu stvari svako se bori za svoje mesto. I generalno van terena nema puno nekih druženja. Ajde, ako ima neki Evropljanin u timu, to može da se desi. Inače ovako nema nešto puno. Ja imam, devojka je sa mnom, uglavnom familija, brat, kogod može da je tu, tako da mi je to dovoljno sasvim da se dobro osjećam. Je li ti bio strah kad si bio u Grčkoj, ako se vratim, to je kao neuspeh? Pa uvek ima taj strah i u Grčkoj i sad u NBA-u, ali mislim, pokušavam da to nekako kanališem i da ima igrača kojima se to desi, ima i kojima se ne desi. I ja mislim da je sve do mene i u nekoj mojoj kontroli. Tako da, dogod je nešto u mojim rukama, ja se ne plašim baš nešto puno. Dok si odrastao i dok si rastao kao košarkaš, šta ti je bilo u košarkaškom smislu najteže? Da li je to, ne znam, brzo rasteš pa ti je koordinacija, ne slušaju te ruke da. I noge onako kako bi ti hteo, a ti sebe već vidiš na vrhu table si? Pa mislim da u košarkaškom delu ja se nigde nisam osjećao nešto da sam nazadovao. Dobro razumem kao napredak neki koliko vremena treba da bi nešto napredovalo, da li je to šut, dribling, fizički, da napredujem, tako da nigde nisam nešto posebno žurio. Naravno ima ono, toku sezone desi se da ne vidim neki napredak u odnosu na prošlu sezonu i tu se malo pogubim, iznerviram, ali to dosta brzo dođe na svoje, tako da nije nešto, nemam nekih posebnih stvari u glavi da se tako nešto desilo. Debitovao si kao najmlađi igrač Olimpijakosa u Euroligi. I ako se ne varam, 51 sekunde je bila. Da, mislim da je tako. Tako. I tu si ti već dao jedan poen, imao dva skoka. Jeste. Ti si baš dobro iskoristio tu statistiku. Mila, da. Gledamo. najbolji iskorišćenih 51 sekund. Kao, za rupija. Kao, da, da. I znaš onda kao najmlađeg u istoriji Olimpijakosa. Kaži mi, jesi, da li postoji tada neka vrsta straha, treme, jesi imao? Bilo je. Kad sam ušao, ono, mislim, sad svi gledaju tebe kao najmlađi, ušao si i sad, da li očekuju ili ne, ne znam, ali ja sam od sebe očekivao nešto, desilo se nešto, tako da sam ja zadovoljan sa tih 50 sekundi, ali bilo je treme, ono, pogotovo na bacanjima, kad sam bio, prvo bacanje bilo, ono, ja se čak i ne sjećam kako sam to šutnuo, ali bilo je, samo sam bacio loptu, bukvalno jedno sam rekao sledeće bacanje samo polako, nasmej se i samo šuti i ušle. Dakle, imaš neki, nešto si naučio kroz te tineđerske dane, da ono zastaneš, da ne znam, u tim nekim situacijama koje su ključne, dakle, da se pribereš, da staneš? Da, pa ima dosta puta toku utakmice, toku treninga, toku sezone, nije bitno. Desi se da se negdje izgubiš u glavi kao košarkaš ili kao sportista i mislim da je za sve sportiste isto. Da kada nešto ne ide dobro, da je potrebno da se smiriš, odaljiš, malo sagledaš situaciju iz nekog drugog ugla i da se vratiš na ono što radiš dobro. I u košarci, ja dok sam na utakmici, ajde, na primjer, kad ne ide nešto dobro, to se uglavnom desi na poluvreme. Udahnem, smirim se, razmislim malo šta bi ja trebao da uradim od nekih sitnih stvari da bi se vratio u utakmicu. Ali ima i toku sezone, dana, nedelje kada ne ide dobro i to isto mora ono, neki kontinuitet da ima i da se napravi ta neka disciplina koju mora da se uvek vratiš da bi nastavio da igraš kako treba. Neki od tvojih trenera su davali intervjue o tebi, pričam pre svega za grčke trenere. Da. I ono, otprilike im je bilo teško kad si odlazio. I nekako su to smatrali gubitkom, ali... Pa jeste, Grci su generalno baš emotivni. I vezuju se dosta lako, tako da, kao što sam rekao, ja imam dosta sreće da budem, da sam bio tamo i da sam upoznao te ljude, ali, ono, stvarno, kada rade sa igračima, rade dosta blisko i dosta su dobri ljudi. Ja smo se vezali, dan danas se čujemo i vidimo se kad odem u Grčku i sigurno sam da im nedostajem. A oni tebi? I oni meni dosta, ali... Pogotovo mi nedostaju van terena kada odemo na neki ručak ili tako nešto, ta grčka hrana. Uh-huh.
Ako pričamo sad još malo o Grčkoj, koji je, na primjer, najbolji savjet ili da li možeš se setiš nekog trenutka upečatljivog koji je na tebe ostavio jak utisak i koji ti je i dan danas jedan od najdražih, najdragocenijih? Ne pričam u košarkaškom smislu. Možda košarkaški savjet, ali ne pričam o terenu, nego pričam o stvarima koje su bile oko terena. Vezano za Grčku? Da. Pa mislim, generalno Grčka kao Grčka u životu, kad odeš tamo da živiš, to je dosta teško da se prilagodiš njihovom životu, jer oni sve rade sporo, oni su samo sutra ćemo, sad ćemo, uskoro ćemo, ali sve se radi lagano i bez nervoze i samo opušteno. To mi je bilo neki ono, ja sam generalno takav, ali to je bilo neki ono, oni su još opušteni, to je bilo generalno neki onako moj pogled na njih i dalje i sviđa mi se kad odem tamo jer je dosta opušteno i mislim da ljudi kada odu tamo treba da uživaju stvarno, nema tu nekih pritisaka. Od najmanjih stvari gde ćeš da parkiraš, kola, oni su bukvalno ulic, jednosmerna parkiraju, dvosmerna parkiraju na dve strane kola, nema tu da razmišljaš da ćeš da platiš, da će neko da ti digne kola ili tako nešto, tako da je od najmanjih stvari pa do nekih najvećih. Ti si tamo naučio i da voziš? Pa, to je malo onako neka drugačija priča. Ogi se smeje samo da zna, znači ima zato nešto. Kažem. Zagrebao sam nešto. U Americi imam američku dozvolu, u Americi sam uzeo svoju dozvolu, nisam naučio da vozim u Grčkoj. Znao sam da vozim sa bratom ili sa tatom sam naučio da vozim, ali moja prava dozvola je američka dozvola. Ogi, nešto, Ogi, ako ima nešto da kažeš, da dobaciš, slobodno pomozi voditelju. Odmogni, brate. Nije za kameru. Dobro. Dakle, neke od osnovnih stvari si tamo prvi put doživeo u Grčkoj i ne zameri mi što ja pričam toliko o toj zemlji, zato što je to zemlja u kojoj si praktično sazrevao. 5-6 godina sam proveo tamo, da. U godinama kojima sam, u kojima sazrevao. Posto svestano, da, tako. Tako je. I stvarno volim Grčku, tako da kažem, i to mi je druga kuća i osjećam se baš prijatno tamo i to nam je ono, porodično volimo da odemo zajedno tamo svi i tata i mama, imaju mesečno odu tamo sigurno na nedelju, dve i odmaraju, zato što je, mislim, stvarno pričamo sad dugo o Grčkoj, ali stvarno je zemlja i snova. Kada si, da li si očekivao da će tako brzo to biti strelovito od tih, na primjer, ne znam, ajde, 14, 15 pa do 18 godina, ti si sa 18 već zaigrao, to jest bio draftovan na NBA i zaigrao NBA? Dosta se brzo sve desilo u suštini, ja se sjećam trenutaka kada sam imao 14 godina i vraćao sam se sa treninga i samo sam razmišljao kad ću da se ubacim u prvi tim, da treniram u prvi tim i tog trenutka sam se setio posle jedno 4-5 godina kada sam već otišao u NBA i bilo ono kao nisam ni odigrao nešto posebno za prvi tim, a već sam u NBA-u i tako da možda ti imaš u glavi svoje neke planove, ali možda će izaći bolje od toga, tako da mislim da ne treba nigde da se žuri, da se radi, treba temeljno i da se slušaju uglavnom ljudi koji znaju taj posao. Kada si postao prvi put svestan da postoji mogućnost da se ide za NBA? Pa mislim da je to bilo mogućnost da ja znam da ću ići ili da ja ti, mislim da ću ići. Da ti znaš da ćeš ići. Pa mislim da je to bilo pa nekih par meseci pred drafta. To se već dosta pričalo o tome i sa mojim menadžerima smo pričali, mi su rekli da ima timova koji hoće da me uzmu. Jesi iznenadio? Pa iznenadio sam se na kojem sam mjestu bio izabran i od kojeg tima, tako da to mi je bilo jedino iznenađenje. Ja sam očekivao da ću biti izabran. Da li ću biti izabran prvo i drugo, nisam znao. Ali stvarno je to bio moment onako, baš je bilo lepo. Da li ti je to više bilo priznanje ili nekako zabrinutost, e, kao sad ja idem u NBA, imam 18 godina, da li sam ja spreman za to? Pa svako ima drugačiju situaciju kako ide u NBA. Neki igrači idu u NBA zato što su zaslužili, neki idu zbog talenta. Ja mislim da sam otišao više zbog talenta nego zbog toga što sam uradio u Evropi. Iskreno, nisam ništa posebno igrao u Evropi, neke ozbiljne lige, niti za prvi tim. I kada sam otišao tamo, mislim da nisam imao pritisak neki od tima ili od, ne znam, fanova ili od bilo koga, nego više od, sam sa sobom sam imao neki, tako da kažem, pritisak da napredujem dovoljno brzo, da ostanem tu. Da li je istina da pred početak NBA-a
igrači koji su prvi put u toj ligi imaju sastanak sa ljudima koji ih savjetuju u odnosu sa medijima, novcem i tako da. Da, pa ima. To zavisi i od tima, zavisi i od igrača, zavisi od tvojeg profila, kakav si kao čovjek. Ja nisam imao nešto duge razgovore, mislim, vidjeli su oni da sam okej dete i da stvarno znam da se, da se obraćam prema ljudima i prema medijima. Uvek ima, pre nego što odeš na konferenciju za štampu, čovjek koji te sačeka i kaže ti to i to će biti pitanje, otprilike šta da odgovoriš i to je to. Klubovi uglavnom gdje je to malo teže su vjerojatno ovi veći klubovi, New York Knicks, Los Angeles Lakers i tako ti veći timovi gdje su mediji dosta stroži i dosta onako samo te čekaju na grešku da bi te sahranili, tako da kažem. Mm-hmm. Kako je tebi izgledao susret sa Amerikom? Ti si pre toga si isto bio na... Bio sam pre toga, ne mogu, to je leto 2020. je bilo kada sam bio na 2.5 mjeseca, sam bio sam u Los Angelesu. To mi je bilo prvi put u Americi i tamo sam trenirao i spremao se za draft, tačnije za NBA. To je bilo, pogotovo Los Angeles, bilo je dosta onako čudno sve od naručivanja hrane do puta do treninga, pošto to su neverovatne gužve tamo, do ljudi kako se oni obraćaju, svi su profesionalni prema tebi, profesionalni ali kao bez osjećanja, tako je sve. Jesi morao da ostaviš onaj tips od 10%? To uvijek i svuda mora. Da li ćeš kešom ili ćeš odmah tamo na onim njihovim s karticama, to je obavezno. Da. A reci mi, šta je još bilo u vezi sa tom Amerikom? Da li odlazak u salu, da li način na koji se trenira, koje su tu impresije tvoje bile? Pa mislim da je to generalno ljudi i njihovo obraćanje prema tebi, koliko su oni stvarno profesionalni prema svakom. Nije bitno da li si ti, pa ne znam, Kevin Durant ili si ti Aleksej Pokuševski. Oni se stvarno obraćaju prema svima isto i pokušavaju da imaju tu njihovu ravnopravnost prema svima. I u neku ruku to je tako, ali kad malo odeš od toga i pogledaš iz nekog drugog ugla, vidiš da stvarno oni to rade zato što im je to posao, a ne zato što to stvarno hoće. I mislim da je to negde onako u jednu ruku dobro, a u drugu ruku ako neko to možda i vidi i osjeti, možda i nije dobro, možda se osjeti loše od strane tebe kako se ti obraćaš prema njemu i misli da mora možda budeš bliži prema njemu. Da mora da budete bliži jedan prema drugom, ali generalno profesionalnost je ono što ih označava. Da li ti vidiš među košarkašima u NBA, među profesionalnim košarkašima, da oni to doživljavaju kao posao, ne kao ljubav i kao strast? Ima puno igrača koji to doživljavaju kao posao. Pogotovo Amerikanci, oni to najviše gledaju kroz pare, a ima i naravno igrača koji to gledaju kroz ljubav. I sad, može igrač da gleda to kroz pare i da mu se vrate pare, a može to igrač da gleda i kroz ljubav i opet da mu se vrate pare. To sve ono zavisi od situacije u kojoj se nalazi. Ja pokušavam na što većem nivou da gledam to kroz ljubav prema košarci. Naravno da se tu uvijek desi ono kao mi svi to radimo, ali i zbog para. I mislim da nije lako, pogotovo za mlade igrače, da održe tu neku ljubav prema samoj košarci, a da se ne okrenu parama. Zato što to su dosta velike količine para i kada neko mlad bez para ode tamo i on vidi kako lako to sve ide, on pokušava sve da uradi da bi došao do para, a ne da bude bolje u košarci. A u stvari, ako što si bolje u košarci, što više voliš košarku, vjerojatno će ti se vratiti to i kroz pare koje hoćeš. Da li LeBron James voli košarku? Sigurno sam da voli. Čim igra toliko godina već, to je... Sigurno ne radi iz ljubavi. Zbog para više. To je sigurno. Pitan te to zato što znam da si svestan i da si negdje pričao koliko se on posvećuje. Da. Posvećuje tome da si pričao za jednu utakmicu, da je znao sve napade koje ste vi igrali. To čovjek teško da možda radi samo kao robot. On to radi već dugo, sigurno. I on je dovoljno iskusan da zna da ode i da pogleda na utakmicu i da zna nazive napada i da zna kakvi su napadi. Bukvalno ono, idemo u napad, on u odbrani i sad kao... On poziva, mi pozivamo napad, a on kao, sad će on dođe dole u blok, ti vamo tamo, i sve prepozno što ćemo mi da uradimo, na kraju se ništa nije desilo. Tako da je to veliki profesionalizam i vidi se da on stvarno to radi iz ljubavi.
Kako su tebe gledali kad si došao u Ameriku? Kako su se odnosili prema tebi? Ne pričam tu sad samo o medijima. Tu me zanima i kako su odnosili igrači, saigrači, ljudi na ulici. Da li su te gledali kao maskotu ili su te gledali kao košarkaš? Ima različitih ljudi. Ajde prvo da pričamo o timu i o igračima. Kao što sam rekao, oni to dosta radi iz profesionalnosti, zato što im je to posao. I ima naravno tu i ljudi koji to radi iz ljubavi prema tebi i koji stvarno te, ono, imaju... Stvarno hoće da ti pomognu i rade sve što mogu. Ljudi van terena, da li te gledaju kao maskotu ili kao igrača, njima je isto pitanje koliko si visoka. Tako da, ono, ne obraćam mnogo pažnje na to, stvarno... Uvek, jedino što sam rekao, jedino što mogu da uradim je da se zahvalim i da se slikam i to je to. Da li si pomislio da će možda zbog godina i zbog toga da si došao praktično iz Olympiakosa B, da je i Janis došao... On jeste iz te lige. To je kao Alfa 2, A2 liga. Da je on došao iz sličnog takmičenja. Da li si očekivao da će te gledati sa nekom vrstom rezerve? Pa, jedino što nisam očekivao je da imam neki, kako to da kažem, neku bolju situaciju u odnosu na druge. Zato što stvarno dolazim iz Grčke, iz druge lige. Jedino što sam očekivao je samo da budem tamo i da imam uslova za rad. To je jedino što sam tražio, nisam tražio, to imaš tamo i to je ono što mi treba jedino. I sada i za 10 godina jedino što će mi trebati uslovi za rad i neko poštovanje, tako da kažem. Ali stvarno se, kada sam otišao u NBA i u Oklahoma, ljudi su tamo generalno baš dobri. I imaju veliko poštovanje, pogotovo prema igračima Oklahoma City Thundera, pošto je to otprilike, ajde da kažemo, jedini veći tim tu. I stvarno nas poštuju sad posljednje 2 sezone kada nismo imali najbolje rezultate. Oni su dalje dolazili na utakmice i s poštovanjem navijali za nas i ono, to je velika zahvalnost. Ali, na primjer, ako se pogleda Los Angeles Lakers koji nisu vjerojatno uradili ono što su hteli prošle sezone, navijači baš i nisu bili zadovoljni i to su pokazali na terenu, a to kod nas baš i nema. Što je velika, velika pomoć za mlade igrače. Bez obzira što je različita vrsta navijanja u Grčkoj i u Americi, dakle, ipak ima uticaj navijača na klub? Ima, sigurno. Ima uticaj kada odeš na tim i znaš da će publika da bude tu i da će da te podržava. Imaš neki bolji osjećaj za utakmicu i raduješ se stvarno utakmici. Sada, i nećeš imati nikakvih problema. Ljudi iz Oklahoma City Thundera su stvarno i oni velika podrška i imaju dosta strpljenja za mlade igrački. Za mlade igrači, zato sam baš srećan što sam tamo u ovom trenutku. Malo si privukao na sebe pažnju osim visinom i vedrim bojama koje oblačiš i tako dalje. To nisu vedre boje, to je ono šta nađem, obučem. Da? Nisam baš neki stilista, to je, brat mi je tu velika pomoć. Ali privukao si simpatiji time, a čak i nekim svojim gestovima, ima onaj gest kad si, to je baš simpatično, ono, pored klupe, kad je nešto ovako... Da, bila je neka trojka i tu sam, bio sam srećan pa sam krenuo da igram. Da. Tako da, ta spontanost, da li ti je pomogla? Pa, u neku ruku jeste, zato što kada odeš kao stranac tamo, ono, vjerojatno igrači i ljudi iz Amerike te gledaju sa neke malo distance. I ako im ti pokažeš da si stvarno okej lik i da nemaš, da nisi nešto drugačiji od njih, stvarno te ono prisvoje i sve bude u redu, a to je ta neka spontanost, to je ta neka kao sloboda u Americi. To je verovatno ako uradiš u Evropi negde baš i ne bi se okarakterisalo kao ono, sloboda i okej u Americi, šta god verovatno uradiš će biti kao, super, vidi ga, opuštenje. Aleksij, kada si otišao u Ameriku, jesi očekivao da ćeš odmah igrati NBA ili da će te poslati u razvojnu ligu? Iskreno, nisam ništa očekivao. Bilo je ono, idem tamo i da vidim kakva je situacija. Ja nisam imao ni letnju ligu, ni pri workoute neki kao, da vidim kako to izgleda. Bukvalno sam otišao, jet lag, trening, posle 2 nedelje smo krenuli utakmice. I timski treningi su krenuli bukvalno ono 5-6 dana pre preseason utakmica. I bilo je ono malo, nisam znao baš šta se dešava, pokušavao sam bukvalno najbolje što mogu da uradim na terenu i van terena, ali bilo je dosta posla i van terena koji su me malo
ono, malo su mi koncentraciju, fokus, da, koncentraciju sa terena vadili, ali u suštini je bilo dosta, ono, kao, idem da vidim šta će se desiti i samo sam, ono, pokušavao da napredujem iz dana u dan i najbolje kad se gleda, kada si novo nečemu, se gleda iz dana u dan, da budeš što bolji. Jer mislim da ako gledaš na neke duže staze šta moraš da uradiš, to je dosta teško, pošto nije sve u tvojoj ruci baš. Baš si negde i dao intervju i pričao o tome kako sebi postavljaš dnevne i nedeljne ciljeve. Da, li... da, to sam još naučio moj prvi, da kažem, trener, Boris Peton je sad u Kini. Bilo je kao da napišeš na papir svoje dnevne, nedeljne, mesečne i sezonske ciljeve. Ja ne pišem na papir, ali razmišljam o njima svakodnevno. I to mi dosta pomaže da ostanem fokusiran na moj rad i da budem ono konstantan u radu, što je jako bitno za profesionalnog sportistu. I pokušavam da imam te ciljeve da bi napredovao. Koji je, na primjer, sada, kada dođeš na trening, sljedeći trening ti je, na primjer, u utorak, ako se ja ne varam, ili u ponedeljak, svejedno. Da. Koji je sada cilj taj na tom treningu? Da li se za određeni trening postavlja određena vrsta cilja? Hoću da unapredim, ne znam, šut. Da, to zavisi isto i od trenera šta je ono šta on misli da ti treba, u čemu ti treba da napreduješ i tu se napravi neki sporazum i onda zajedno radite. Uglavnom je to ono što mi nije išlo najbolje tokom prošle dve sezone, a to je verovatno šut i ono što hoću da napredim. Tako da svaki put kad odem na trening pokušam da budem maksimalno koncentrisan na taj deo i da ga unapredim što je bolje moguće i ono gledamo napredak kroz nedeljnu i kroz mesečni taj period. Kada si već pomenuo šut, dobio si savet od jednog saigrača ili trenera, slagaću te, ti ćeš mi pomoći da se koncentrišeš i opustiš tokom šuta, ako se ne varam. Mislim da je bio igrač u pitanju. Uh-huh. I da je bilo, to je bila prva sezona, moja rookie sezona. Ja sam dosta mislio da je to, jeste dosta brzo, dosta brži tempo utakmice, dosta su, mora reakcija da bude brza, ali ne brzo opleta, to je u pitanju i sad bilo tada. I bilo je ono kao, kad primiš loptu, ako si sam šutni, ne moraš da žuriš nigde. I čak i da promašiš, vjerojatno ćeš promašiti ako žuriš, tako da je to... Tada, u tom trenutku, u mojoj rookie sezoni sam imao par veterana koji su mi, ono, pokušavali su da mi pomognu u tim nekim situacijama, u mojim prvim koracima u NBA. S obzirom da imaš čak veći raspon ruku nego što si visok, kao priča se otprilike da je raspon ruku... 2,25, tako nešto. Da, ali se priča kao da je raspon ruku otprilike koliko si visok. Tako tebi nešto. Je to čak... Pa uglavnom kod košarkaša tako, za nekih... Da. 10 centina je uglavnom duže ruke nego visina. Ali za svoju visinu, koliko shvatam i kako kažu ljudi, imaš brzu reakciju i pogotovo imaš taj brzi izbačaj. Da, pa to je nešto što mi dosta pomaže u NBA-u, pogotovo da imam tu, da napravim tu neku prednost. I ako pogodim jednu, dve trojke sljedeća, onda mogu ja da kontrolišem, ajde da kažem, napad moj, da napravim fintu, da prođem, da se malo igram, tako da kažem. I dosta je bitno da šut u NBA-u je danas verovatno najbitnija stavka. Najbolji igrač koji, za mene, najbolji igrač koji je bio u ovom play-offu je bio Steph Curry, a on je u stvari najbolji šuter, zato što kada imaš šut, imaš sve. Pričao sam sa Denom Milojevićem, on je pitao baš Stepha Curry-a, dobro, o čemu razmišljaš kao? Da. On kaže, ja ne razmišljam. Ja samo šutnem i očekujem da će doći. Nema tu razmišljanja, zato što on trenira, dok trenira, on vjerojatno razmišlja o tome, ali kada dođe utakmica, tu su reakcije koje si ti radio na treningu i zato je jako bitan trening i rad i disciplina i da bude konstantno, zato što kada odeš na utakmicu, to je pola sekunde da imaš da odreaguješ, a ti nećeš da razmišljaš za to vreme, nego će da bude neka reakcija koju si trenirao. Znači automatizuješ, pokušaš da automatizuješ pokret. Puno ponavljanja i to dođe do nekog automatizma. On je verovatno hiljade i hiljade šuteva već šutno i to je njemu... Da li je to kraj utakmice kada je puls na, ne znam, nijako liko i gubi dva razlike ili je to početak utakmice, njemu je to verovatno sve isto. Znaš da je igrao u Novom Sadu? Ne znam. Da, svetsko. Svetsko protiv Mačvana i tako. Da. I izgubio je. Izgubio je. Ne može da pobedi kod nas. Da. Ja sam još da te pitam s tim u vezi, naprimjer, ima ti nekih detalja
u igri. Mislim da je, moj utisak je da je NBA otišao mnogo u detalje. I neke od tih detalja mi laici ne možemo da prepoznamo. Ono što ja pogledam ujutru kad ustane, moram ti kažem da mi je teško da gledam NBA meč. Verujem, znam i od porodice, oni se bude ono, baš oko 3-4 da gledaju, to je spavanje kad god ne igram. ono što ja pogledam, iskreno, to je daj da vidim koliko su naši dali koševa. Da, to je u suštini što svi gledaju. Da. Vi kao ljudi, vama nije vjerojatno zanimljivo da gledate da li ćemo mi da napravimo blok pick and rollu pod jednim uglom ili pod drugim, ili da li će neko dodati ispod bloka pa mi moramo još jedan. To vjerojatno vama nije zanimljivo, niti je i nama zanimljivo. Ali to je što nešto mora da se uradi da bi došlo do onog finalnog dela, a to je šut za tri poena preko ruke, neki crossover ili tako nešto, je svima zanimljivo. Kad si prvi put zakucao u karijeri? To je bilo 15 godina, koliko se ja sećam, dok sam igrao još sa juniorima u Grčkoj. Kako vas će? Pa bilo je ono dobro, bilo sam u šoku zato što sam zakucao i nisam znao da li da pustim obruč, šta da radim. Ali ono, sada mi zameraju što ne zakucam više, a trebalo bi stvarno. Vidio sam neka zakucavanja, a vidio sam i neka dodavanja. Ono je bilo dobro i za leđa kad si izvadio, pa ono i za auta isto. Pa ne znam, u nekoj kontri je bilo, dve, tri kontre su bile, gledao si na jednu stranu, dosi na drugu. Pa to je nešto što, u toku utakmice, što ja stvarno radim ono iz ljubavi. A to su pasevi, stvarno volim da se opustim i da dodam neki pas. I da to me onako podigne i osjećam se stvarno dobro i čini me srećnim što igram košarku. I pogotovo kad vidim da li su to moji saigrači, publika, da se oni raduju time, to mi je ono, super. Kaži mi, da li je istina da, izvini, vratit ćemo se na ovo, samo mi je sad palo na pamet da si imao tu strast i prema košarci i prema fudbalu, da li je istina da je san svakog dečaka da postane fudbaler? Pa, evo, na primjer, i moj brat je igrao fudbal u neko doba dok je bio mlađi i ja sam pokušavao da igram fudbal i on je čak i išao i na probuje, mislim, za Vojvodinu, ako je tako bilo dok je bio mlađi. I mene su zvali, ja mislim, tamo neki klubovi u Novom Sadu manji. Pa, mislim da jeste, zato što su fudbaleri generalno onako dosta poznati, a i frajeri, tako da kažem. Mislim da je to svaki onako klinac kada vidi, to im je prvo u glavi. Draft u NBA-u je tebe učinio poznatim i kod nas. U Srbiji. Da. Iako su ljudi u košarkaškim krugovima znali za tebe. I toliko su ljudi bili oduševljeni time što si uradio, da su ti napravili mural. Da. To je baš jedna lepa stvar. Jesi znao za mural kad si sleteo ili... Nije, situacija je bila ovako. Završio sam sezonu i ne sjećam se ni koji mjesec, ni datum, ne sjećam se ništa. Znam da sam sleteo sa devojkom iz Grčke u Srbiju. Pokupili su me sa aerodroma, porodica me pokupila sa aerodroma i na putu za Novi Sad ja sam vidio da se nešto sprema, ali nisu oni ništa pričali meni. Svi su znali, devojka i moj kum i svi su znali. I to je... Uspeli su da se čuvaju od tebe? Ne znam kako su uspeli, ali su uspeli, da. To je onako veliki stvarno mural i to se dosta dugo pravilo. I pričali su mi poslije da su tu bili i čuvari i čuvali to da ne bi neko... možda uskrnavio, tako da kažem. I bili smo u kolima kako smo stizali ka Novom Sadu. Ušli smo u taj blok gde sam ja preživao i igrao košarku i tu je bilo stvarno, ja ne znam, 100 i nešto ljudi je bilo. I bukvalno sam bio u šoku, izašao iz kola. Jedna situacija koje su stvarno meni bitne i onako lepe, ja se puno i ne sjećam, zato što sam vjerojatno u trenutku i ne sjećam se tih situacija, ali sjećam se da je stvarno bilo puno ljudi, da su svi bili ono srećni što me vide, a ja sam bio presrećan da vidim i njih i taj mural, ali stvarno je bilo onako baš lepo osjećaj. To su neke stvari koje ti odaju priznanje. Ono, baš da još si mlad i još ti odaju priznanje. Da, pa to je ono kao radiš nešto tačno i kako treba i da ljudi koji su tu od malena i koji te vide kako rasteš i odaju ti poštovanje na taj način. Ja ne mislim da sam nešto radio spektakularno za, ne znam, za te ljude, ali da mi oni tako pokažu ljubav prema meni i da dođu tu i da me ispoštuju je stvarno prelepo. A jesi nešto uradio netačno u životu? Je li bilo netačnih stvari? Pa siguran sam da jeste, ali da se to nije desilo, vjerojatno ne bi bilo ni tačnih, zato što iz toga se uči i mislim da
pogotovo kad si mlad, mora da se naprave neki kiksevi i neke loše stvari da se dese, da bi naučio iz njih i da bi, kada dođe vreme, bio spreman da budeš, ono, da znaš šta da uradiš. Sada da se setim tačno nekih loših stvari što su se desili, ne mogu. Ali, na primjer, prošle sezone, dok sam igrao drugu sezonu, desilo se da odem u G ligu, što nije da nisam očekivao, ali nisam hteo da se desi, ali imam osjećaj da je to moralo da se desi, da bi izrastao u pravog seniorskog igrača i da razumem šta je stvarno potrebno da bi ostao u prvom timu u NBA ekipi. I to je ono što je, eto, ta za mene loša stvar i u stvari nešto mi je pomoglo da napredem. Šta je potrebno da bi bio NBA igrač? Pa dosta stvari. Talenat je, ajde da kažemo, neka podloga. Posle toga ima i rad i poštovanje prema igri i glava da bude na mestu u tom nekom smislu. Da znaš šta je košarka, šta je seniorska igra. Ima puno igrača koji dođu do NBA, koji dođu do seniorske, u Euroligi, koji dođu do seniorskog tima, ali ima taj neki mali korak koji mora da se napravi, a dosta njih ne napravi. To je stvarno mali korak koji se ni ne vidi nešto puno. Ali to je da se razume seniorska košarka i da nije sve u 30 poena, 20 skokova itd. itd. To sve dođe na svoje ako kreneš sa pravim stvarima. A ti si izgleda baš krenuo sa pravim stvarima, pa si sezonu završio odlično. Pa moguće. Mislim, ne znam. Pokušavam stvarno da radim stvari koje su potrebne timu, a mislim da stvari kao što je triple-double, 20 poena, ne znam, 5-6 trojki, to sve dođe sa talentom i sa radom, ali mora stvarno da se potrudi dobro, da se uradi podloga. Da li ti više iznervira ili ti je više pohvala kad izađe podatak da si, na primer, prvi igrač franšize koji je igrao na centarskoj poziciji, a ostvario triple-double, ili da si, ne znam, najmlađi igrač Oklahoma koji je ostvario triple-double ili imao 20, 10 i 5 trojke, 5 plus, posle ne znam koliko godina? Pa, to je ono, lepo da se vidi, ali meni ništa posebno ne znači. Mislim da to ljudi danas ubacuju dosta zbog, ono, javnosti i zbog social media i te stvari koje su dosta popularne danas i koje mislim da malo pogoršavaju stanje u košarci i da deca koje idu ka seniorskoj košarci malo gledaju na pogrešan način košarku. Mislim da bi trebalo da se malo više deca edukuju o košarci pričam, o tome kako se stvarno igra košarka, a ne o tome da li je neko dao 30 poena ili šta god da se desilo. Pošto ne mogu svi da daju 30 poena, kada pogledaš u NBA-u, u svakom timu da li ima po jedan ili dva igrača koji to rade. A ovi ostali su tu da rade stvari koje nisu toliko popularne. Tako da, to je lepo za videti, ali mislim da, ono, u suštini, za mene je veća pohvala kada pobedimo, a ja sam nešto pomogao. To se nije dešavalo često u prethodnim sezonama. Da. Ali imate najmlađi sad, da će ove sezone imati najmlađi? Pa i bilo je prve, tačnije prošle dve sezone imali smo najmlađi sastav u NBA. Mislim da je prosjek bio 23,5 godine, tako nešto. I to je i dalje tako. I to je jedan od razloga zašto i ne pobeđujemo puno, ali mi kao tim i kao organizacija Tandera imamo nešto u glavi ka čemu stvarno za šta radimo i mislim da to svi razumeju tamo i tako da nama nije to neki najveći problem. Naravno da ne volimo da gubimo i da svi volimo da pobeđujemo i da situacija, raspoloženje baš i nije najbolje kada se gubi, ali ono, mislim da znamo zašto radimo i zašto treba da se trudimo. Jesi nekad zakasnio na trening? Da, desilo se da zakasnim na trening i ne volim da kasnim, ali uvek se desi, pogotovo da li, evo na primjer sada u Beogradu, to su stvarno gužve i trudim se da krenem na vreme. U Americi, ako zakasniš, eto, to je jedan isto ono, od tih njihovih pravila. Ako zakasniš na trening, bukvalno gde god da si, u kojem god timu, zakasniš na trening, platiš, da li je to na kraju nedelje, svi plaćaju i onda se skupimo na kraju, stavimo na centar pare i šutiramo za pare. Ali, si pobedio neki put? Jesam jednom. Nije bilo puno para, nažalost, ali... Te nedelje nisu kasnili. Nisu kasnili, ali generalno da, zakasnim ponekad na trening desi. Pogotovo prve godine kad je bilo ono, dosta sve burno, sve je moralo tačno na vreme da bude. Jesi imao tad podršku nekoj pomoć u toj prvoj godini
Od, pričam, roditelji, brat, da li ti je klub dodelio nekoga? To je bila ono COVID sezona, bukvalno, mm-hmm. i za njih je bilo nemoguće da dođu u Ameriku, mm-hmm. tako da sam uglavnom bio sam. Pa klub je, ono, dosta su pokušali da budu razumljivi, ali u jednom trenutku i ja se stvarno sećam da sam počeo malo da onako, van kontrole sam bio da li ću da stignem na test, da zakasnim na trening i onda smo malo popričali o tome i sad je sve okej. Okay. Uh-huh. Koja je razlika između NBA-a i evropske košarke u nekom igračkom smislu? Da li je ogromna razlika? Pa, to su neke male razlike ovako kada gledaš, ali u stvari su velike za igrače. Od širine i veličine terena do, ne znam, veličine igrača, do 3 sekunde u reketu, na primjer. To jedno pravilo je velika razlika. Ako staviš Gobera u Evropu na 3 sekunde u reketu, bez 3 sekunde u reketu u odbrani, pa ko će da tako šta? Tako da je to velika razlika i mislim da igrači koji igraju u NBA-u, dosta njih možda i ne bi moglo da igra u Evropi i obrnuto isto. Tako da mislim da je dosta velika razlika, da. Da li je tebi pomogao sjajan nastup Dončića, Jokića, Janisa, ne znam, možda čak i Embida, igrača koji su van Amerike? Pa, to mi je samo pokazalo da stvarno igrači iz Evrope mogu da igraju tamo. Da li on, da li igrač iz Evrope 2.15, 2 metra, da li može šutnuti trojku ili igra leđima, svakako može da igra. I to mi je ono dalo malo sigurnosti da ne moram da razmišljam puno o tome, kao da li ja stvarno mogu da igram ovde, nego mi je samo dalo malo postreha da treba jače i više da radim. Uh-huh. Ko je najbolji igrač u ligi? Jokić je trenutno najbolji MVP, 2 sezone za redom. Mislim da tu nema šta da se... Bez njega tim ne može da funkcioniše. Jednostavno, on, ja ne znam da li on ima neke... Ne pričamo o povređenim igračima, on je imao dva igrača koji su stvarno povređeni i da je njih imao, verovatno bi dalje dogurao, ali on je, ono, radi sve na terenu i mislim da u koji god tim da ga staviš, on će funkcionisati. Da li je on stvarno tolika zvezda tamo u Americi? Pa ne znam, privatno ga nisam doživao, nisam nešto, ovaj, ne stižemo, ali mislim da je on malo povučen ovako kao dečko i da je dosta privatan i on i nema neke socijalne... Mm-hmm. Ovaj, da, ugasio je, da, socijalne mreže. Jeste, socijalne mreže, tako da je... Ono, sigurno jeste zvezda i da je prepoznatljiv, ali mislim da se on dosta čuva toga. Ko je po tvom mišljenju igrač koji je, osim, na primjer, Karija ili Lebrona kojeg smo pomenuli, da li ima igrača iz senke koji nisu u prvom planu koga bi ti uzeo u svoju ekipu? Ima sigurno, ima puno igrača takvih. Samo da se setim. Bi uzeo Greena kod sebe? Da li bi uzeo Greena kod sebe? Draymond Greena? Da. Pa sigurno da bi ga uzeo, on je igrač ono koji... I, na primjer, njega, ako mu daš ulogu, on, siguran sam da može da je odradi fantastično. I on je jedan od igrača koji god tim da ga staviš, on će funkcionisati maksimalno, zato što on igra stvarno srcem i svaku utakmicu je maksimalna i tu nema priče o tome. Ima puno igrača, možda ne baš takvog profila, ali ima baš puno igrača NBA koji su u drugom planu i sigurno da bez njih tim ne bi mogao baš nešto najbolje da funkcioniše. Video si da je NBA biznis. I u tom smislu teško da postoji možda Formula 1, možda, ne znam, svetsko prvenstvo, da. Ali je to neko takmičenje koje je, mogu da kažem, i kao pozorište, kao predstava. Pa u suštini jeste. Ako, mislim, publika dolazi da gleda nas koji mi za njih pravimo show, to je za nas posao i igra, ali za njih je to show u suštini. Da gledaju nas kako zakucavamo, kako se možda zakrčimo jedan sa drugim ili tako nešto. I oni to plaćaju. Ako gledamo tako, to možda i jeste malo tužno, ali mi koji igramo košarku je to za nas igra i mi volimo to da radimo. Generalno, to je stvarno biznis. Ima baš puno stvari tu koje funkcionišu, a mislim da su glavne stvari igrači i da sve se vrti oko njih. Kako uspevaš i kako ljudi košarkaši uspevaju da sačuvaju igru u toj predstavi? Pa malo pre sam rekao, mislim da se igra nije baš najbolje sačuvala. Ove, da ima puno stvari koje su se izgubili, a koje su mnogo bitne i da bi trebalo malo više da se obrati pažnje na to, ali mislim da je to pogotovo zbog publike, zbog socijalnih mreža i da sve više ide u plan, ne znam, neke stvari koje jesu lepe da se vide i jesu atraktivne, ali nisu toliko bitne stvarno u košarci. I
ali to mi kao košarkaši moramo da i stvarno pokušavamo da sačuvamo i da gledamo prave stvari. I nije lako kad odeš, kad odeš na teren i znaš da ćeš, ne znam, za mene to nije bitno, ali znam da ima igrača koji to gledaju, da ako daju, ne znam, zakucaju preko nekog i raduju se na neki način, da će to izaći na Instagram ili na neke na Twitter ili ne znam ti nija šta. I to malo onako pobegne, ide u pravcu kojem ne treba, ali i to je okej okay, u neku ruku. Šta radiš u slobodno vreme? Pa, toku sezone malo je slobodnog vremena. Uglavnom, da li pričam sa familijom, da li volim jako da spavam. To je. Spavam, ručam, večeram i to je to. Ali, generalno, ne radim nešto posebno, da li pročitam neku knjigu i odgledam neki intervju. Ali, kad sam van sezone, pokušam, ono, dosta da se viđam sa ljudima, pošto to ne radimo puno toku sezone, i da provodim vreme van kuće. Uh-huh. A reci mi, koliko ti je teško da nađeš stvari za sebe? Pa, ono, mislim, nije lako. Ja za svoju visinu čak i nemam neki veliki broj patika, 49. Dok znam, ljudi moje visine imaju preko 51-2. Ali nije lako. Naprimjer, sad dok sam u Beogradu ovdje, ja sam svoje patike zaboravio u Grčkoj košarkaške. Došao sam u Beograd i ne mogu da nađem patike 49 broj košarkaški. Pokušam, Nike će vjerojatno da to nekako sredi preko iz Amerike, ali mislim da je to nešto što je vrlo teško danas. Kad si prvi put primetio da imaš problem zbog visine? Problem sa stvarima? Ne sa stvarima, generalno zbog visine. Pa to je u školi još bilo, ono kad sam kao, ajde da se postavimo svi u vrstu, ja prvi i svi me gledaju kao, vidi ga ovaj koliki je. Ili sednem u klupu, a posle pola sata me već bole leđa. To je ono kad je sve krenulo. Sedneš u klupu, a nastavnica kaže, Aleksej, sedi. Ne, ja sam, ili se klatim, ili nešto. Ili da? Ne mogu da sedim miran. Čak ni kad sam bio mali nisam mogu da sedim miran u ono za bebe, kako se zove? Znam. Kako se zove što ih? Što ih guraju? Da. Znam na što misliš. Svoj trojica zablokirali, nema veze. I nikad nisam sedao miran, generalno ne mogu da sedim puno, ili ležim, ili da trčim, ili tako nešto. A kako održavaš koncentraciju? Kako radiš na koncentraciji? Sad si prilično miran, moram ti reći od kako razgovaram. Pa dobro, udobno je, moram ti reći, udobno je ovde. Namestio sam se lepo, zalego sam. Imam neke položaje gde se namestim i pokušam da ih održavam. Tako ono, za nas visoki ljude je dosta težak život, što kaže jedan prijatelj je rekao, ništa na ovom svetu nije napravljeno za ljude preko 2 metra. Tako da moramo da pazimo gde gazimo, gde šta nosimo, kako nosimo, tako da je sve malo onako teže. Ali uđu u neku naviku. Mm-hmm. Da li te zaustavljaju ljudi da se slikaju s tobom? Zaustavljaju, da, ali ne u tolikom broju ovde u Srbiji. Mm-hmm. I ja generalno nisam neko ko se eksponira, ne znam da li ću ja da nosim nešto sad brendirano, pa će ljudi da me gledaju čudno, pa kažu, to je onaj da se slikamo. Malo ovako pokušavam da budem povučeniji u tom nekom smislu, ali ima da, ima ljudi. Gde, kada praviš planove, ok, praviš sad dnevne, nedeljne, mesečne, možda da mi kažeš nešto, to jest gledalcima, koji su to, ima nekih planova sad, ne znam, kako gledaš, na primjer, do kraja priprema, pa onda sezona, pa koji su to neki da, ciljevi? Pa evo, na primjer, sada dok sam u Beogradu, tu sam do kraja mjeseca, ima sad prve nedelje su bili treninzi, kakvi su bili, su bili malo laganiji i više neki pokreti da se nauče, eto tako da kažem. Ali do kraja mjeseca stvarno hoću da kada dođe kraj mjeseca, hoću da kažem da evo vidi, napravio si u tome i tome. I da kada odem u Ameriku, da se osjetim stvarno lagodno i da kažem, sada možemo da nastavimo dalje sa istim ciljevima, samo da ih podižemo sve više i više. Da li je to cilj da ubacim, ne znam, 500 šuteva u roku od sat i po i da nijednom ne uradim pogrešan korak, da li je to, ne znam, da se umorim u teretani ujutro, baš onako da odradim dobar trening, da odem popodne na trening šuterski, da odradim isto šuterski trening kako treba. Ima dosta nekih stvari o kojima razmišljam i sve u glavi mora da mi bude na mestu. Znači, moraš da imaš taj mir, tu neku mirnoću? Pa ja lično se tako osjećam. Ima igrača koji to ne zanima ih puno i koji samo odu na trening odrade i oni su zadovoljni i to nije loše. Ali ja sam onako malo
po tom pitanju, onako, ne mislim čudan, ali volim da mi sve bude kako sam zamislio. Ako ne bude, umem da se dobro iznerviram i da onako... Pa juče na treningu sam baš onako se, prekriču, u stvari sam se dobro iznervirao i trener nimao kaže da spava zbog mene. Stvarno? A što si iznervirao? Šta ti pa ne znam, ja sam prošle pet treninga, ja sam i pet treninga prošlo kako treba i šest i sad ja sam očekivao da nastavim kako treba, u stvari sam se vratio u korak nazad. I baš sam se onako iznervirao na treningu i nisam bio uopšte zadovoljan, tako da sam sutra se vratio na trening i odradio najbolji trening do sada u Beogradu. I to je ono neki, to su ti mali koraci koje, na primjer, ja uopšte nemam strpljenja dok treniram, ali kada se iznerviram, odradim loš trening, sutra kad se vratim i odradim dobar trening, to je neka pobjeda za mene. Ali ti ne deluješ kao čovjek koji... Ne, van terena sam baš skroz opušten, u smislu i da umem da iznerviram. Toliko sam opušten. Već 10 puta sam do sada izgubio novčanik, nemoj ključeve, mislim... Ono, ja ne nosim, kada sam, da li sam s devojkom, s bratom, oni nose na moje novčanike i tako te stvari, zato što umem da budem baš loš sa tim stvarima. A šta sam teo da ti kažem, izvini, pobegli mi, malo sam bio pod utiskom ovoga što pričaš, zato što mi baš deluješ na terenu i ti me, na osnovu ovoga, moja slika o tebi je, Aleksej je opušten. Kako deluje kad se iznerviraš? Svi, pa, uglavnom se nerviram tamo da me ne vide. Aha. Ali svi mi kažu, izgledaš mnogo opušteno, ajde malo se probudi. Ali to je ono što sam rekao, kad me neko onako iznervira dobro, onda krenem da igram. I to je ono što stvarno pokušam da promenim kod sebe, da kada, od prve minute kada uđem na teren, pa do kraja budem kao da sam iznerviran. Ali kada se stvarno iznerviram, to ne izgleda baš lepo. To je privatno više. Kako sebe vidiš? Ne znam, da li postaješ dugoročne ciljeve u nekom smislu razmišljanja? Znam da gledaš ono, da si mi rekao malo pre da ne treba gledati predaleko, ali... Pa s vremena na vreme je okej da se kaže, e sad, posle dve godine, da vidim gde sam. Ja sam, kada sam imao 15-16 godina, 14-15-16 godina sam rekao sebi, hoću da igram NBA. To se desilo, na primjer, evo, anegdota. U Novom Sadu još dok sam bio, ne znam da sam imao 90 godina i tad sam trenirao i pred spavanje Ćaletu sam kao rekao, voleo bi, misliš da mogu da igram kao međuživanser, misliš da mogu ovo ono i tad sam isto razmišljao o NBA-u. Sigurno nisam razmišljao toliko ozbiljno, ali ja kao dečko, verovatno to za mene bilo ozbiljno. I on je rekao, naravno da možeš, naravno da možeš i prošlo je ne znam koliko godina i onda sam razmislio u tom trenutku i to je u stvari za mene bio cilj. Ali uvek je lepo da se razmišlja o budućnosti zato što je to ono što me tera da stvarno radim, ali ne svakodnevno jer to onda stvara pritisak. A šta si razmišljao prethodnih meseci o budućnosti? To je ova sljedeća treća sezona da moram da budem mnogo konstantniji i da hoću i zato i treniram. I to je jedan od glavnih ciljeva, da trener zna šta da očekuje od mene na terenu. I ima i ciljeva i za 5, 6, 7 godina i razmišljam o svemu, ali to sada ostane po strani, zato što je sljedeća godina bukvalno dva mjeseca kreće i moram o njoj da razmišljam i da treniram po tome. Da li ima stvari na koje si i dalje nisi navikao u Americi? Ima, to je hrana. Hrana je meni užas tamo i to je stvar sigurno koju ne mogu da se naviknem. To je jedna stvar koja me stvarno izbaci onako iz takta. Lupam, 4-5 dana se desi da smo na putu i stvarno hrana je užas. To su, ne znam sad, Detroit, odim u Detroit, ono, grad, ja ne znam kako je to, kako ljudi stvarno žive tamo. Ili odem u, ja ne znam koji sad, da nabrojim, ali ima par gradova koji su stvarno ono užas. Ajde, kad odem u Los Angeles ili u New York, na primjer, ima dobra srpska kafana. Ideš tamo? I lupam, ostanemo 2-3 dana tamo i sad direkt ručak u srpskoj kafani. Mora. Ti ili ide i ekipa? Pa ja sam pokušao da vodim par trenera, oni su došli. Ili kad odem u Miami, tamo ima jedan grčki restoran. Tamo sam vodio celu ekipu i bilo je stvarno lepo, ali kad se nađe tako nešto, pokušam da iskoristim jer stvarno je ono hrana užas za mene tamo. A u Oklahoma? Borba živa. Stvarno je borba. To je... Dogod mi, ajde, na primjer, devojka kad je tu, ona mi kuva i grčku i srpsku hranu pokušava stvarno, ali opet oni nemaju namirnice s kojima to može da se spremi. I to je onako, srećom pa ne traje 10 mjeseci sezona. Iako, stvarno je, dosta smo na putu, tako da pokušavamo. Šta mama prvo spremi kad dođe? Punjene paprike,
To je bilo, to je, na primjer, evo sad da se vratim na onaj ideo kada sam došao iz Amerike sa devojkom i kada je taj mural bio. Posle toga, prvo što sam uradio, sam otišao kući i pojao sam koliko? 3-4 punjene paprike. 4 punjene paprike sam pojao i bio sam zadovoljan posle toga. Kada te brat, mama, tata gledaju, devojka, na primjer, neko od tih trenera, koje su stvari na koje ti ukažu i da li se sećaš neke stvari, nekog saveta koji ti je posebno ostao u pamćenju? U košarkaškom delu. Možeš i van košarka. Pa u košarkaškom delu je to vjerojatno Čale koji mi od početka govori i to mi uvek kad mi ponovi, to mi pomogne, to je igraj se. Da, nemoj da razmišljaš puno. I to je neka stvar koja me onako opusti i samo stvarno krenem da se igram jer to je stvarno igra na kraju krajeva, košarka je igra. Jeste i posao, ali i igra. I ne može, uglavnom se igrači izgube to kao ovo posao mora. Igraj se malo i sve će biti okej. Da li razmišljaš o novcu u smislu, to je tipično za američke igrače, ove uspešnije, i Shaquille'a i LeBrona i Kevina Duranta, da. Oni su ozbiljni investitori. Da li, možda je pitanje potpuno van konteksta, da. Ali ja sam nekako sam prethodnim godinama počeo da razmišljam o tome. Šta raditi sa novcem? Na neki način je i to neka vrsta igre, ali i odgovornosti. Pa, to je nešto što ja kao dečko od 20 godina pokušam da radim sa porodicom i da se tu zajedno svi dogovaramo i da odlučujemo o tim stvarima. Mislim da kakva je danas situacija u svetu, ništa nije osigurano, ništa nije u kontroli i niti u tvojim rukama. Od korone do ratova, do raznih stvari i mislim da treba tu dosta pameti i dosta iskustva da bi se tačno odredilo šta i kako. I pokušam to više da ostavim na stranu i da nekako to dodelim svojoj porodici, aj tako da kažem. Naravno da, da smo svi tu zajedno, ali pokušam da se koncentrišem najviše na rad i na košarku. Ko su ljudi koji te, na koji na tebe ostavljaju jak utisak? Da li možda izvojiš 3-4 osobe koje na tebe ostavljaju jak utisak i u košarkaškom, ali i u nekom smislu ličnosti, imidža? Da. Pa, uvek kad pomislim na njega, on ostavlja, budi nešto u meni, neku volju za, ajde sad pričamo o košarkaškom dijelu, za rad. To je Kobe Bryant. I on mi od početka bio idol i dan danas je. I mislim da je on je stvarno čovjek koji kad ga pogledam i van trenira na terenu, uvijek je ono čovjek koji mi probudi nešto u meni i hoću i da treniram i da radim i da budem pravedan i da budem okej čovjek. On je isto vodio računa o mnogim stvarima. Bio je i van terena uspešan i kao otac i... Jeste, stvarno je ono bio na nivou svakom i familijarno i u biznis planu i košarkaški, stvarno bio čovjek. Ima kod tebe jedna fotografija na Instagramu gde su Magic Johnson i Michael Jordan i gde si napisao samo umetnost. Pa to je ono, to su ti delovi u igri koji gde igrači stvarno izgledaju kao da je umetnost u pitanju. I meni se desi da mi neko kaže ovo je baš bilo lepo, kao umetnik si uradio ovo, neki pas, neki pokret i to mi se stvarno ono neko zakucavanje. Zakucavanje više ne, vjerojatno je pas. Ja ne zakucavam nešto lepo, ali mislim da je pas uglavnom ono stvar koja može lepo da se izvede, u kojoj je Jokić, na primjer, idealan. Da li učiš od drugih? Pa, generalno, kao od mlađih dana pa sve do sada, nije da učim od drugih, ali ono, imam razne igrače koje gledam i samo sakupljam informacije i pokušam sve da stavim u svoju igru. Nemam kao idola, sad ću ja da stavljam svoju igru po njemu. Ali imam ono dosta igrača i pozicije i sa pozicije raznih koji pokušavam ono da pokupim sve. E sad mi samo reci kako vidiš sledeću sezonu nekako globalno u NBA-u. Ko je favorit? Koji tim misliš da će napredovati? Da li će ekipa neka biti iznenađenje? Naravno voleo bih da mi kažeš nešto više o svojoj ekipi. Kuda misliš da se kreće košarka i evropska? Siguran sam da pratiš i grčku ligu i znam da pratiš i Partizan, sad će igrati Euroligu i on je Zvezda, to će biti prilično zabavno, nadam se zabavno da će se zadržati na tome. Kako vidiš, gde ide košarka? Pa evo ovako, prvo za moj tim, mislim da ćemo mi da napredujemo. Da li ćemo biti iznenađeni, ne znam, imamo još dosta vremena do tada da se organizuje tim i da bude sve na mestu, ali to nije moj posao, to je posao
front office-a i, i menadžera generalnih tamo. Pa, ko je favorit u NBA-u, nisam siguran. Da li je to Golden State opet, ne znam. Da li su to Lakersi, ne znam. Stvarno je ono, biće, mislim da NBA košarka ide ka boljem zato što ima dosta više kompetentnih timova i nije u pitanju samo Boston Lakersi, Cleveland, Golden State kao što je bilo pre par godina. I mislim da je ono, bit će dosta kompetentno. I to mi se sviđa i ja da čekam da krene sezona i da i mi kao tim idemo ka višim ciljevima. O evropskoj košarci pratim dosta. Jedinu zamjerku koju imam je u srpskoj košarci je to što ima dosta stranaca. I generalno mislim da ono kao deca idu iz države rano, pa kada vide šta se dešava sa mladim igračima, mislim da je to nešto što ih tera odavde i to je nešto što bi voleo da se promeni. Mislim da ne može da se promeni sada ili za 5 godina, mislim da je za to potrebno proces, dosta dugačak, ali imamo baš dosta talentovne dece koji idu iz države i igraju u drugim klubovima i uzimaju druga državljanstva i to je ono, nije baš za mene lepo da vidim. Partizan Zvezda, ja sam partizanovac, to svi znaju. I mislim da će, nadam se da će ostati samo na košarci i da nema nekih drugih stvari koje utiču na to i da neće biti. I ja da čekam stvarno da vidim oba tima u Evroligi. Ono, to je nešto što je nekada bilo i što se sada vratilo i mislim da moramo da održavamo taj neki nivo. I navijači da održavaju nivo, i klubovi, i igrači, i svi do jednog, zato što je to stvarno neki najozbiljniji nivo u Evropi, Evroliga. I bit će baš zabavno za gledanje. Grčka reprezentacija dolazi 25. Hoćeš biti na utakmici? Mislim da ću biti tu, da. Ja da čekam da eto, vidim i par igrača koje znam iz grčke reprezentacije. Možda je da ih ugostimo, vidjet ćemo. Ali mislim da mi kao reprezentacija imamo veliki potencijal, samo je potrebno da se iskoristi na pravi način i siguran sam da to trener Pešić i svi ostali iskusni igrači da će to da odrade kako treba. Tebi su nudili da promeniš državljanstvo? Jesu, u Grčkoj, ali meni to odmah u glavi sam makao, to mi uopšte nije ni pitanje nije bilo. Zato što ja sam iz Srbije, i ponosan sam jako na to i stvarno želim da igram za Srbiju i imam dosta godina pred sobom u kojima ću biti u reprezentaciji, nadam se. I stvarno da igraš za srpsku reprezentaciju koja ima istoriju kako ima, je velika i odgovornost i zadovoljstvo. Hvala ti mnogo na razgovoru. Izvini što ja pitam neka pitanja koja su možda laička. Hvala i tebi na pozivu, stvarno je bilo fantastično i ono, baš sam srećan da sam, što sam došao ovde i što si me gostio. I nadam se da će biti prilike da pričamo, možda da dođemo s ekipom i u Ameriku, malo naravno. Da to pogledamo i da u narednim godinama ti želim mnogo intervjua, iako znam da to nije primarna stvar, ali su oni nekako možda i posledica kvaliteta. Jeste. Znaš. Hvala i tebi puno na pozivu. Dakle, bio je to razgovor sa Aleksejem Pokuševskim, momkom koji je svaka čast na svemu do sada i kojem zaista želim sve najbolje. Hvala Mercurix tipu, hvala Gigatronu. Naravno, bilo bi lepo ako možete da nas zapratite na YouTube kanalu zbog toga što to omogućava i neke druge stvari i možda odlazak u Ameriku omogući i donese brže taj odlazak. I eto, to je to. Gledamo se i vidimo se uskoro ponovo. Hvala mnogo.